Uj, to je dobro. Si uspeo? Ćomi? Ne čuje cun. Jel si uspeo? Baterije? Šta ti je? Vrućina? Šta mi priča sam sa sobom? No to. Sve dobro dok se ne posađa sam sa sobom. Pričaš dobro je. Kad se posađa to ne dobro. To je zajebano. Ludak, jel? Braće, da smoriš, jel mi, brate, udavit će Boga i naroda. Znaš što znači, odmene Boga švaba. Ta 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 ta. Bolje da ništa ne kaže pa da da reč nekom da znam skenja. Da budu komentari odmah. Ovo, da. Ne, ne, dobro. Ne moraš puno da pričaš, ono, kratko te bre i to je to. Drugo. Pa generalno, ono, ne moraš sad, brate. Hoćeš da ne popujem previše, ono. Ono, naš. A frizura? Nismo se ošišali. Kakav si ti to gazda, dolaziš? Ne obrija, nije ne ošišao. Gazda vata. Gazda bio, gazda osu. A će me spičeš posle? Kad? A nemaš prodavac. Kaj posle? A sutra? Može sutra malo. Tomorrow, a? Za žur. Mora košulju neko sad danas da obučeš, evo. Sad, ne sprdaj se malo. Ozbiljan budi. Sad, sad. A večera sad, da. Da, pretre. Bože, bože! Gdje su moji brkovi? Gdje su brci moji? Imam brkovi. Imam brkovi. A sad? Sad nemaš. Sunce nije neprijatno. Gdje, ovdje? Ovdje ne, ovdje čupam pincetom, a ovdje ne. Ovdje ne vidim, znači su tanki. Prvo je ovako. A jeste! Kako si bezobrazan! Ovo je kratko, ovo je kratko. Gde su? Gde su moje dlačice? Gde je? Moja ljuga. Šta je ovo? Jasno. Zatvoram prostor. Pa evo, kad ti mene pitaš zašto sam ja s tom, ti kažeš zato što... Ja kažem zato što te volim i ti kažeš... Evo, reci mi zašto me voliš. Zašto te volim? Da, to je isto tako pitanje. Zašto si sa mnom, evo, zašto me voliš? Hoću da ti kažem zašto te volim. Ajde. Zato što... si mi... ušao pod kožu, zato što znam da kad
i da ne znam šta je ljubav kad vidim da ti je nešto loše, meni je loše, znači da utiče na mene, znači da te volim, to ti je logično. Što imam potrebu da brinem o tebi, da li si gladan, da li ti nešto treba, da li si pokriven, da li si dobro, zato što... To je pažljivost i brižnost. To je ljubav, to ti je segment ljubavi. Ne mogu ja to da osjećam prema bilo kom. Pa ti kad bi videla da se neko smrzavao, ti bi ga pokrila, evo te i napolje. Ali kad bi prošla pored njega, ne bih išla da te traži, ne, da ti razumeš? Imam potrebu da ti uvek bude sve okej. Onda, zato što, dobro, zaljubljenost isto ima to uticaj da imam potrebu da budem blizu tebe. Ali, na primjer, isto kada nešto neko loše kaže, na primjer, to kod je meni rekao. A to ne radim kad nekog ne volim. Imam potrebu da skočim. Znači, ti si u stvari shvatila da me voliš. Ti ne osjećaš da me voliš, nego si ti shvatila... Ne, to su ti segmenti koji su realni. Da ne kažem, zaljubljena sam i volim te. Ja to znam. To je emocija koju ne mogu da kontrolišem. Ja to osjećam. Ali ovo su realni razlozi šta je prava ljubav, a ne kao ja sam zaljubljena pa te volim. Ne, nema to veze sa zaljubljenošću. Što si ti meni lep, što si mi zgodna, što si mi mirišav, što si mi mekan, što si mi... Razumeš, to nema veze. Kao druge neke osobine je ljubav. Razumeš? Ne volim te zato što ti spavaš pored mene, pa ja sam te zavolela. To i treba da piše pozadi, bre. To i treba da piše pozadi. I? Ne volim te zato što si ti tu nasilno pored mene, pa sam te zavolela. Onda bi zavolela mnogo ljudi ovde, zato što živim s njima duže nego s tobom. Razumeš? Nema to veze sa tim što sam ja ovde zatvorena. Ja sad evo zamišljam, sad izlazim. Pustili su me, gotovo ispala sam. Nisam više ovde. Mene ne zanima šta će ko da radi, nego me samo ti zanimaš. Ili izlazim u isto vreme, zamišljam svoj dan. A čega zavisi jačina? Ljubavi. Pa meni je sve veće i veće. Dok vreme prolazi, vidim sve više i više nekih osobina koje su mi prelepe. Problem bi bilo kad bi vremenom bile sve manje i manje. Mislim, problem. Onda bi možda značilo da ipak sam se prevarila. Ali kako vreme prolazi i shvatim da sam čak mislila da je manje nego što postaje vremen. Znaš? Onda kad se posvađamo, ono kad si pre spavao tamo kod Marka ili gde god da si se premeštao, ja ne mogu preko dana da funkcioniš u normalno. Odsutna sam na sastancima, ne mogu da jedem. Muka mi je, plače mi se, gledam gde si, ali ne treba tako da izgleda. I onda kažem sebi šta me briga, šta treba, šta ne treba. Jako ne mogu, ja ću da ti dođem na krenutu. I zato sam ti uvek dolazila. I onda sam ispadala psihopata i da te jurim i da ti skačem za vrat, da sam čičak, da maltretiram i slično. Ja samo nisam htela da idem protiv sebe. Jer mogu ja to, ne to što smo mi ovde, mene ovo ne zanima. Nego tako i napolje, kao pusti malo budi ljuta. Ja to ne volim. Ako sam ljuta, ljuta sam stvarno da ne mogu da pričam s vama. A kad nisam, neću da se foliram. Šta, meni je kao ispod ponosa, ja ti priđem. Ne, meni ispod ponosa mi bude loše, zato što sam inadžija. To mi je loše. Ne volim da se inadžim. Neško, sad će da viš kako je bez mene. Šta kad ne mogu? Kad ne mogu bez tebe, što bi se folirala da mogu? I skoro sam došla u to stanje da kad razmišljam to za napolje, da to ono što si ti rekao, ja ću da poludim ako budem razmišljao gde si, šta si, sećaš se kad si rekao? Pa da. A kad ja dođem u to stanje da se ujutru budim, i da je okej, tu su i mama, tata, Nidža, ali tebe nema, uznemirim se. Zumeš? Kad samo zamislim. To nije zatvoren prostor, to je potreba. I ljubav. Kako će objasnim? Ili navika. Jes, navika. Navika postaje mnogo vremena, treba da bi nešto
radio uz navike. Navika postaje kad ti se već gasi zaljubljenost, ona ludačka da ono, plačeš pa... Ja plačem, razumeš to, to kad ti, ti to već prestane. Možda shvatiš da ti 5 mjeseci nikada u životu nisak i nisi ovako provela. 24 sata, bukvalno smislu. Pa nisam. Pa ima i toga malo uzmeš obzir da... Ali ti jesi. Jesu. Pa si se razočarao, pa sad misliš da će tako biti i sad? Pa nije. Tako bih i ja mislila. Želim da mislim. Tako bih i ja mislila kad bi mi se desilo pre samo godinu dana to. Jebi ga, ti si isto istrošen od prošle godine. Nisi ti baš nešto mnogo oporavio? Ti si brzo došao. Pa nisi. Znam da nisi. Ti si istrošen, došao na mene istrošenu. Razumeš? Ja došao si sa nekim besom i gnevom koji sam ja ovde dobila. I prikupila i razbolela se od toga. I da smo na istom mentalnom stanju uplovili od tog, da smo oboje bili neelektrisani ovakvi onakvi od svega što je ti prošli put, ja sveže. Ne znam, ne može nikom da kaže da sam normalna ustaniška, bi ja se drala tako i vrištala i histerisala i plakala. Plačem ja, naravno, ja sam ti rekla da ja plačem i napolju, ali da mi niko ne vidi, ne bi tako smizrila. Ako ništa, bar ne bi za crnim stolom, više ne mogu da kontroliš, suze, meni samo ovako krenem da mi curi. Ne mogu. To neka tuga, neki bol, ne znam šta je, kako dobiš, prazno nešto. Kao se da mi je senka i ovaj neko je postojano. Bukvalno sam došla do toga da mi je sve na silu, osim ovog što osjećam. Sve. I ustajanje, i sedenje, i sređivanje, i žurka, i sve. Osim ovog, evo ovo mi je, ja bi ovako sad do kraja, ako može, i samo ovako. Kao da punim bateriju. I kako da me zavoliš nekog ko ti je, kad si najteže tu. Na sve ono prethodno što me ovako fizički privlačiš, razumeš? Ali isto tako ja u životu ne funkcionišem, da me neko fizički privuče pa ja s njim odem. Na dan, dva, večer, to nisam nikada radila. I onda ja dok u glavi prezupčim da želim da se prepustim nekom, meni treba mnogo da ja to uradim. A kad uradim, ne odustim tako lako. Kome? Imam, imam. Po ono što sam ja pričala još u februaru, da ne ulazim u tralala priča, a opet sam prebrzo ušla, ali opet mi nešto govorilo da ti nisi sprdnja. Mislim da nisi momak za takve stvari. Jer ja prva nisam za to. Da jesam, ja bi napolju to, pa bi onda ovde nastavila i za 5 mjeseci bi joj uuuu, isprdala bi se živa ja da to radim. Ja sam mnogo ozbiljna, to mi napolju ubija. Opet reću ja, bolje i tako pa da mogu se gledam ogledalo. Nikad nisam mislila da ću imati ovakav osjećaj sramote. To je strip od sramote kad budem izašla. Nikad se ovako nisam osjećala. Jer nisam grešila. Sad može svako da me proziva i za histeriju, i za ovo, i za seks, i za šta god hoće. Gde je Paula? Šta piše ovde, treba žvrti? Div. Ken. Kenan te. Ma jok, dao sam Kenan. Radan. Radan. Paula! Hm?
Šta si pročitala? A vidjela sam samo 4 slova, nisam znala. Je, je, zato. Šta je to? Je, zato. Jo, Bože. Znaš da bi sad pristala odavde tu da ne vidim nikog. Prvo to negde, gde god, pa onda da se vratim. Jer kako se smanjuju dani, tako mi već trip. To ono što sam ti si imeđa rekla. Ode u oblak. Znači, jednom kad sam se ja vraćala, ja ne znam gde sam bila. Aha, iz Abu Dhabija sam presela. U stvari, Doha, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Beograd. I... Je li tako bilo? Ne, brate, šta lupam. Doha je, brate, direktno, da, da, Qatar Airways. I imala sam ta 3 sedišta, niko nije bio pored mene. I ja spustila ono za ruke i stavila glavu ovako pored prozora. I malo ostavila onako, spustila, pošto kad se uzleće, treba se spusti, pa onda mogu. I ja digla posle malo i ovako zaspala. Evo, ovoliko mi je bilo. Izgorela ovako tu. Zaspala skroz, spavila sam 5 sat, 5 i 45 sekundi. Ovo je ovde deo. Peko me nuse, zato što gore još bliže smo sunce. Pa kao, još januar bio. A svakako, kad smo krenuli da se spuštamo, samo jednom sivo, sivo, crno, crno, belo sneg, znaš. A gore, ful. Ja sam ja tamo pocrnela malo, sam radila neko slikanje na plaži, ali sam izgorela baš, baš u avionu. Tako da. A rolka. Rolku imala. Jer uvek, mislim, krenula sam s bundom i tamo se skidam odmah u šort i majicu. A onda kad krenemo, bučem se opet toplo, znam da dolazim ovdje. Ja, ja. Bitno je bitno. Hoću ovako da se sprdam. Da se smijem samoj sebi. Bitno je bitno. Jebote. Kristina! Ajde. Da? Kako počinje divina? Divina? Ok, je to isti kurac kada otvori? Ne, to je... Govedina. Govedina. To mi tad to što pa sam... Evo! Neki novine, tako bi? Da, to sam malo prijavila. To, ono sam se setila što je... Ali pa, ajde mi... Svaki demo, to sam se setila. Ali divljina, ajde mi repina ako... A, čekaj. Dok obriću se repa, ti samo budi lepa, jer ne visi se mnoho na dubog žepa. Držem lanci kod tela i 4 kazina. Da, da, kako važno? I kod dume vina, to nikad ne odgovara. Na meni više zlata, no što imam kila. Ja, kako ide pičko. Ej, da sam muško samo jedan dan, ja sam ti tašio. Užas. Pa to je to. A pokušaj da setim samo muzike, brate. Intro će odmah da mi dođe, ali ne mogu muzika što sad. Dun, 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 dun. Ja ne. Znam ref. Mašin da na te... Da, kak je pet? Ej, evo. Koliko smo ovdje, brate, zatukli. Ja ne znam ni jedan broj, jedva mamin pamti. A znala sam sve nakon betu. I drugarice. Znači, istoriju znam kao... Nemojte... Da, misli, kad sam ja zaboravila... Pa godinu, nijedno. Kažem kada je ko se što... Ja zaboravila 25 godina maminog i tatinog braka u oktobru, znači to je već tek drugi mesec bi ja sam odlepila. Kakvi? Ja sam tek godinu učila da mi mama rođena 14. ili 15. maja. A dobro, ti nisi znala ni krsnu slavu, ajde. Nije, ovo je pitalo, brate. Presla. Izlazi Kristina u dresu. Nisam očekivala ušte valjda da će da... Bože... Ma da, ma nema, ovo mora se doživi. Kako ti dopišeš da si skrenula toliko? Ja se pitam, jesam ja luda? Jer ako ja sam poludela 100% za neke stvari. Kristina!
Rič! A, znaš... Torba! Na računu cifra skače kao na sve ispredio. 2000. godine pričam li teror tečaja, ekonomiji, članta i tako. Keš, ne znam ko je to. E, čus, a čekaj, to je Keškolica neka ne, ne. Verzija. Ovo je sa... ovo je novija verzija sa albuma gde... Da, ali taj tekst iz... Bebra, gde, da, jeste iz Keškolica. Golf, tekst. Šta, GTI? GTI. Ali je uradio sa... Teča Gambino, ali na albumu onom gde peva, ono se mi Mercedes, mala i glas. I zekit će se... Da. Ako nastavi ovako, prejebat će se... Mala ima kas, da? Jutro će trast, da? Dobro, šta ti nije Iz besa, vi mrštite se nama, izgupljamo za vilu, a vi za advokata. Ne znam to. To je sa isto problem. U taj album. Vidio ovde kako je sad mekano, mislim mekano, nije, nema bubnicu. Ne znam tu. Nema ovih. Ali ima dlačicu. Sada mi je rekao da gledam samo ispred, shvatio se sve dok idali smo krvav birtek. Kakaj džus, džus je način. A realno jeste. I treti, rep i sve. Ali on, 2000, ali on njegov godin, ne pričam i teror teča.